O, upao, ne baš treba da spreče, ono da spreče. Meni spreče, ali mi odu u glavu. Zaboli me glava. Odu u glavu. Ali bolje da me boli glava, nego ne, stvarno glavobolje strašno se ima. Ali, ali stomak nešto. Jer mi je bio problem bol zbog posla. Ja odšla u Abu Dhabi da radim i znam da tamo ovdje su mi gledali kroz prsta, tamo mi je bilo već problem. I ja radim recimo... Radim na Australiju recimo 12-13 sati, samo let, znači plus pre toga, posle toga. I a pusti me, brate, imam problema svako moć. Naravno sam prdala, svi prdimo. Odemo u kabinu, sprdimo se, vratimo se u geli, to nam je bila fora. Ovaj, i ne boli me stomak uopšte, znaš. To, a inače ja umiram od bolova, zato sam koristila. Pa to ti se... Ali glavobolje sam imala. Šalilo se sred leta, ono da... Šalilo se sred leta da dođe. I ništa, da me ne boli stomak, ništa. Inače, ono, ubistvo, znači, ja... Pa da, pa kako popiješ poslednje, onda dobiješ naredni. Šta da? Kako popiješ poslednje, dobiješ ono strane. Strane ili preko. Boga mi je mića. Nije. Boga mi je mića. Ili pošto se jelazi, šta je to? Dva dana, pa da. Pa da telo vidi da nema, ne. A meni ne mi spadili krvi, ništa za to. Samo mi je rekao, ginekolog, pravilno mi je rekao što sam to vrlo. Ne, ne. Jack, će jedeš paštetu neko? Da. Ajde, lopim. Koliko dugo?